Dobro jutro, Srbijo. Još jednom nastavljamo sa jutarnjim programom ovoga jutra. Sa nama Dejan Miletić, Centar za globalizaciju. Dobro jutro, dobro nam došli. Ivan Miletić, programski direktor Instituta za javnu diplomatiju. Dobro jutro i vama. Samo nije Miletić rođak. Samo da smo okupiramo Miletić i se šire ovde. Znači, ovo je... Ja sam čuo da vas je NATO nekako osvrdio. Je li istina to? Posle nuklearne katastrofe, ali smo si romili, umnožili smo se. Ne, ja sam čuo da je tebe kupio Putin od ovog... od ovih gasnih dolara, od NATO-a otkupio, a ti si ostao. Ja sam ostao. To je podeljeno, on je ostao prema zapadu. Znači, širimo se, ali Miletići osvajaju Srbiju. Ti si Dragan Vujković. Gledaj, ja sam teo da se razduži sa NATO opremom, izvoli jednu tonu. Ovde razdužio se i meni je dao ovu NATO. Evo, krupno, evo ovde. Ujo, pa za Mariću, on koji je ruski čovek. On je ranije koketirao s NATO i sad je... Bio sam na dva njihova velika, jedan sam bio u Pragu, jedan put sam bio u Briselu na njihovom velikom samitu. Ja više neću ništa da imam s njima. Ne, evo ovu tašnu, ovo NATO da se vidi. Čekaj, ovi kamermani... Dajte mi tašnu. Zdrhte, ovi kamermani, oni ne sme ovo NATO da prikažu. Ja ti preporučujem, razduži se dok je vreme. Čekaj, ti se sa tom vojnom opravom se razduži kod mene. Ja sam sve njihovo ostao, kod tebe. Pa kad dođu da znaju kod Marića, jedino ako Vesna ne bude pametna pa da skloni ovo da zakopa u zemlju. Ne, slušaj. Mariću, a gde nam je Ostojić ovo da dobije ovo ključno štivo? Šta je sad ovo? Ovo je diverzija, vidi, on i dalje radi Marić i dalje radi za nas. Je prikazano ovo nam. Prikazano, nego šta? Mi ništa ne pravimo pitanje. Nije, mi samo presvučemo uniformu, šta ti je, pa ko će u četnik i ide... A čekaj, moguće da su ovi Putinovci ovoliko osvojili na izbore. Šta? Ovi navijači Putina, čekaj, nisu navijači zvezdeni. Ja gledam u Mađarskoj, ovo je trebao da izgubi, trebao bi bilo da bude tesno. U Fidesi trebao tesno da dobije. Evo, pokušali su na izborima u Mađarskoj da prikažu da Orban nije kandidat na izborima, nego je on predstavnik Putina. Kao što su za Dodika govorili da on nije član predsjedništva, nego administrator Vladimira Putina u Banja Luci. Apsolutno. Čak su i ovde pokušavali to da naprave. Jesu, pokušavali su i, kažem, i ova pobeda ubedljiva Fidesa u Mađarskoj najteže je pala Emanuelu Makronu. Zaista. Oni čovjek ima izbore za 2-3 nedelje i isto su ankete pokazuju... Iduće nedelje. Da, isto ankete pokazuju da je on u velikoj prednosti. Međutim, sada, posle svega, ja ne znam, analitičar se bavit će se ovim, jer su ankete iz Europske unije, odnosno iz OEPS-a, pokazivale da je ovo sasvim drugi rezultat. Tako da ćemo vidjeti, vidjet ćemo što se događa, to je veliko, to je veliko prestrojavanje Evrope, ne trebamo na najavi, navijamo naravno. Da, i u Mađarskoj i u Srbiji glasači su glasali za onoga ko će da ih zaštiti i spase u ovako dramatičnim vremenima, u koga imaju poverenje. Naravno, gledajte, kako da ne, evo pa pogledajte što se događa. Vučić je dobio ubedljivo je dobio. Ja ne znam, evo danas kad bi se održali izbori u Nemačkoj, danas treba poskupi roba široke potrošnje 20-50% u radnjama tamo. Znate, to dramatično menja sve. Ne postoji to... Evo, na zapadu kad je malo povećanje. Ne postoji to što se zove, ne znam, humanitarni ratovi ili ratovi vrline ili... Sprečavanje humanitarni. Pogotovo što je ljudima dosta svega te arogancije institucionalne, eto kad vam mi kažemo, dozvoljena je mržnja, očigledno da to ne postoji. Ljudi su umorili se više svih tih napetnosti koje su 90% veštačke stvorene, veštačke, stvarno su neki ratovi. Ako nisu pravi ratovi, rat za prava žena, rat za prava crnaca, rat za LGTB, i ljudima je stvarno dosta toga, evo, kad dođete vi sada u radnju, ako je poskupilo sve među 20-50%, kao što najavljuju Nemačkoj, i ako dođete na pumpu i vidite koliko vam je benzin, zato što vi kupujete plemeniti benzin, humani benzin, benzin sa kojim možete da mrzite i Putina, onda je to sasvim drugačije. Evo, ti si objavio knjigu, dosije, 2X file.
Da, e, da, to mi je, to sam, čega, ja teo sam, gledaj, ja sam teo da napravim evo, svoju izdavačku kuću. Pokazali smo. Imao sam ideje za napravim svoju. Čekaj, ovo je taj reset, govori se da ovako dramatičnim vremenima treba reset i od ove, i od rata Ukrajini, i od korone, i od jedne katastrofe. Ovdje je pobedio razum. Ovo je pobeda razuma nad resetom. Današnji izbor, jučerašnji izbori, ovdje kod nas je pobeda čekaj, razuma. Čekaj, evo narod, govori se narod ovakav, onakav, narod nepogrešivo izabere ko će da ga vodi kroz neku nevolju. Apsolutno. Apsolutno ne, narod, je tako. Narod je juče održao lekciju političarima, ja tako vidim. Znači, raznim bio... političarima. Raznim, neđe. Raznim, svi da. Znači, pokazali su, mi hoćemo upravo to, na miran način, demokratskim putem, ako treba da stojimo u redu do 10-9 uveče, u zimi, nema problema, ostajte nas na miru da mi idemo na ulice, to je naša na galame, stvar. Bravo. Nikakva ulica, apsolutno idemo na slažem, izbore. Tačno. Verujte mi, ja imam samo jednu zamjerku, neću više da pričam. Imam zamjerku, ja jučer nisam glasao prvi put od 18. godine. Moje glasačko mjesto koje je bilo u 10. gimnaziji, toliki su redovi bili da je to zastrašujuće. Tri puta sam išao, napuštao sam posao, trošio sam godinu. Kakav posao? Ti si bio ceo dan na televiziji. Bio sam u 7 sati, jedino da je neko tebe kao hendikepiranom doneo da glasaš u nekom televizijskom studiju. To bi bilo dobro. Evo, a da sam hendikepiran... Ne, samo jedan put sam bio uveče u 7 sati. 20 sati si juče govorio ali stvarno, juče je bilo... Kad si mogao da glasaš? Ajde. Tri puta sam išao i bio sam na poslu i kod tebe u 19 časova. Jeste, bili su veliko gužve. Stvarno su bile gužve i ti ljudi, ti stariji ljudi nisu zaslužili da čekaju toliko. Što ti nisi ustao kao ja s penzionerima u 7 i 5? Nikog nije bio. Ja sam došao pre penzionera. Ne, ja penzionere koristim samo kad uđem u maksi kad me pitaju jeste penzioner. U stvari mene znaju pa ne, nego istorim ženu kao naravno da je penzionerka. To je zbog ovih 10%. Je tebe, Dena, nešto iznenadilo? Pa iznenadilo me što nema Ostojić, on je najzaslužniji za pobedu desnice. Jer kao treći Srbijanac koji kad se pojavi, on mobiliše sve snage da odu na desno. Jer kažu, ako vide, ovo Srbija... Ljudi, kaže, onda... aj glasat ćemo i za Boška Bradovića. Ja sam mislio da ćeš njega da mi dovedeš da s njim se obračunam definitivno i da... A on čeka, mi donosi se... mi rodbinu. A zašto se Ostojić sakrio u Mišiju? Pa ja se čekaj, baš uplašio pitan. Se Boška on je najviše doprineo, jer ljudi tako... zavetnice, ja ne znam šta je. Mariću, ljudi takvog pogleda na Srbiju koji misle da u stvari dovoljno igrati se sa umom. Ja gledam ovdje šta kaže doktor Nestorović, kaže mit kosovskog boja i Svetog Save se pokazao jačim od najvećih medijskih imperija Zapada. Znači, mi smo zadojeni onim energijama koje su očuvale srpstvo. Nije lako poništiti nas ni bombardovanjima, ni kampanjama medijskim 20-30 godina i kakvim se, zato što mi znamo kako opstati na ovim prostorima. I svako ko se ponadao da može da potopi Srbiju, mislim da se grdno prevario, jer to je u duboku u našim genima taj refleks opstanka. A sada ja bih rekao i refleks osjećaj za napredovanje, za budućnost. I mislim da je to vrlo važno, ova smutna vremena globalne politike, uhvatiti se za one trajne vrednosti kao narod. A mi znamo i ko smo, i odakle smo, i gde smo krenuli, i tu teško da ko može da nas zaustavi. Ova etapa sa izborima za mene je samo pokazala da Srbija u teškim vremenima se nacionalno homogenizuje, jer ovo je pobjeda desničarskih stranaka, stranaka koje su, što kaže, srpstvo iznad svega, ma kako to neko posmatrao. Do juče smo mislili da je Srpska radikalna stranka u stvari žarište tog desničarskog... Ne, izašlo je toliko stranaka ali... koje su gore od Šešelja. Narod je izabrao da Šešelj ne sme da ima sinove nego ćerku. I oni su rekli, Milica Zavida, Šešeljeva čerka, a ne Rajka Đurđević. Narod bira, šta ćeš? Ne, pa to, ja hoću da ukažem na to da je SNS izašao iz Srpske radikalne stranke, a sad je SNS u stvari centristička stranka. Sad oni nije desničar. Imamo mnogo više nacionalno obojene stranke koje su i antagonizovane. Dobro, ali to je i evropska stranka i desna stranka. Tako je. Ali evo, ti si napisao jednu knjižicu gdje su sve te naše zabude. Ljudi ovdje u Srbiji uživaju o zabudama. Evo, Milošević je sad popularniji toliko godina poslije smrti nego dok je bio živ, dok je bio na vrhuncu. I mi često te zabude posljednjih 30 godina slavimo.
a ti si u tvojoj knjizi to ukratko secirao da smo ipak mogli bolje da prođemo. Ovako sad kad čovjek pogleda, kao eto, tu smo, gde smo i trpimo, šta nas je snašao. Pa jeste, pazite, znači, vreme prođe... Dobro, ako je tebi ostalo... bilo preko sedam mora iz Australije da gledaš u te stvari. Zašto sam otišao? Nisam otišao što bi bilo lepo i što je bilo okej. Okay. Znači, ja sam otišao u avgustu 2000-te, on je ovde bio sve i svja, ja da mi je tada rekao da će onda padne u oktobru, ja ne bi verovao. Mislim. Čekaj, samo si mogao sačekaš dva meseca. Pa da, recimo, ne vredi, prekipelo mi. Ali nisu znači... bili bolji ni ovi što su došli. Pa, došla pogrešna opcija. Ja sam bio za opciju koja nije prošla, koju su teli da ubiju, jel da, i na Ibarskoj magistrali, i koju su teli da ubiju posle toga ovog Graškovića i u Baru, i šta ti ja znam. U Budvi, da. Naša, da, u Budvi. Naša opcija nije prošla. Tako da, mi smo bili isto gubitnički. Jesi da je Đinđić, to sam rekao, najveća pobjeda je da je Pao Milošević i oteran Drašković. A da li su oni doneli nešto lepo, ja ne znam, to vi bolje znate, vi ste živjeli u to vreme. Ja sam došao 2009-10. Jedno na dve godine ovde sa porodicom i nisam video neki poseban napredak. 20 godina. Evo, mene su ovde napadali i Čuta, i Boris Tadić, i, da, vidio sam. I to se nije znao kome više napada. Međutim, ja sam upravo u predizbornoj toj tišini dobio neki orde, ne znam šta, za slobodu štampe, i to su takozvana kengurova jaja. Kaka je to simbol? Evo, mi smo to pokazivali, da li u četvrtak, da... A čekaj, se ta kengurova jaja prodaju i na free shopovima, a ja sam dobio kao neko odlikovanje za zato slobodu. Zato što ima čovek... Čekaj, je to nešto dobro? Može da piti. To je dobro, znači... Čekaj, aj reći... Po australijski standardima je to dobro. Čekaj, po australijski standardima, ko dobije za slobodu štampe kengurova jaja, to je nešto... Pozitivno. Bajte, čovjek, to bi rekao čovjek koji pita teška pitanja, okay, kao novinar. Čekaj, i to je vrednost, pazite, to je vrednost, opet što kažem, narod je održao vrlo lepo. Čekaj, da čuvam ja ta kengurova jaja. Čujete i to, da, znači... Važno je da ih imaš. Važno je da čovjek ima... Čekaj, kako je moguće da sam ja dobio ta kengurova jaja, a ne ovaj čovjek koji živa u Australiji, koji... Ja sam dobio drugo, ja sam za svoj posao dobio drugo. Čekaj, Ćosić je Jugoslav Ćosić, jeste, bravo. Kako on nije dobio kengurova jaja nego i ja? Pa verovatno nema dovoljno... A čega on misli da je sloboda medija? Hrabrosti da pitan dobro pitanje, ja bih ti rekao zbog toga. Znači ja sam ipak rehabilitovan. Znači vezano je za hrabrost, jeste, jeste. Ja tebi čestitam iskreno. Evo. Meni je jedan drugi... Objavite već, mada sam dobio kengurova jaja. Možda to je za širu priču, je li ova zaista ova televizija gde ti imaš uticaja, velikog uticaja, bila je jedan narodni parlament i zato između ostalog su i rezultati na izborima ovakvi. Svaka čast, u sve greške koje mi svaki dan pravimo. Gledaj, mi smo napadani da forsiramo Ivicu Dačića, iako sam ja dokazao da je on bio više na Pinku nego kod nas, ali dobili smo tumačenje da se to na Pinku ne računa. Onda napadani smo da forsiramo Milicu Zavetnicu, Miloša Jovanovića, sve ove koji su dobili nešto i čak i tu tamuta koaliciju i Ćutu. Bez obzira što je mene napad ovređao, jer uopšte nije problem. Zaista ovo je pretvoreno. Postalo je jedan veliki parlament, narodni parlament, gde stvarno može čovjek da čuje narodna televizija. Ja je ne bi pomerao kad nekom elitizmu. Moja tetka iz Mladenovca, ona je penzionera, ona kaže, ja kad se probudim, ja prvo upalim Happy, i onda to meni radi u pozadini i ja ono nešto radim po kući. Ove marketinjske agencije da nama ne bi dale pare. Mi ne dobijemo ni milion, a ove druge televizije dobijaju 25 miliona, 26 miliona. Kaže, Happy televiziju gledaju samo, kaže, penzioneri i sirotinja. Kaže, oni nemaju da kupuju, a dok ove druge televizije gledaju oni koji su puni para. Nemoj to da širiš. Tetka isto plaća SBB i šta ja znam, tako da ima pare, nije baš... A ima pare, treba se računati to, da i nama daju 25-6 milijuna. Da pikamo i tetku. Da. Evo, tetka nek se javi. To su ljudi koji odlučuju, pasite, penzioneri su većina populacije. Ne vređaju penzionere, često u mnogim kućama su penzije jedine pare koje dođu u kuću. Penzioneri izdržavaju ne samo svoju decu, nego i unuki. I unuki, znam. To je jedna generacija herojska u Srbiji. Šta sve oni nisu prešli, i ovi ratovi, i užas, i sankcije, i ova revolucija, i ova tranzicija posle 2000-ti, šta ti ljudi, i smanjivanje penzija, sve to jedna generacija preživa. Svaka im čast.
I još su preživjeli ono posle rata gde su kao deca bili gladni 50. godina. Jeste. To su priče na kako nije. Oni školovali se, radili da bi se školovali. Mm. To su strašna vremena bilo. Ali da te pitam još nešto iz Australije. Probao sam u otmenim kućama u Beorada se jedu šnicke od kengura. Je to jedete u Australiji? Da, malo, malo su kupi jaja, sad vidiš šnicke. Ne, jeo sam šnicke. Ja, jeo sam, malo jagnjetina. Je tako? Jede se, ne, kupuje se kao ovde u Maxi, u Lidlu, jeste, znači sve, ono, govedina, ovo, ono i kengurovo meso. A da, to je otprilike kao jagnjetina, to je... Pa malo je tvrđe, ja bih rekao, nije onako žilavije, što bi se reklo. Mi moramo biti otmeni, bre, pa znaš, kad dođe de, NATO, tako, mi moramo sve to... Ti možda sačekaš to. Ja tim, da, ti kad oni budu dolaziti, stašno. Čega, mogu ja ovde samo da napišem jednu diplomu, predajem se. I ako je, dođe na to, ja izvadim ovo, da, i kažem, kapitulirao sam. Mogu da kapitulirao, ti si njihov Marić od kako znaš za sebe, pa nemoj sad da se... Vidi, i kengurovo jaje da imaš, se... i torbu imaš, i znači sve... Veda, ja sam izveštavao sa dva samita, više, stvarno neću da imam s njima ništa. Čekaj, kako moguće da nije uticao na tebe? A? Pa ja sam uticao, ja sam bio na onom kad su gađali paradajzom ovog Robertsona, znaš, to je bilo ono u Češkoj, pa sam pre toga bio u Briselu kad smo pravili onu žurku, pričao sam ti kad smo kod onoga vojnog, kod ovoga predstavnika Sjedinjenih Američkih Država pravili žurku, pa sam u kuću, ono, ja sam bio na tim pogrešnim, 2000-2001. Posle toga su davali pare, znaš. E sad, da se pravi neka nova britanska imperija, vidjeli smo dramatične scene kad su Amerikanci i Britanci zabranili Francuzima da prodaju nuklearne podmornice Australiji, mm, i kao da se pravi ta koalicija koja će se približiti Kini. Ovo što se dešava sa Ukrajinom, Rusijom, to je prvi deo te planetarne borbe za prevlast, i Australija je jedan od bitnih igrača u toj novoj utakmici. Jeste, Australija ima taj, nedavno su napravili savez AUKUS koji se zove, gde su Britanija, Amerika i Australija. Pored toga ima i onaj quad, kako ga oni zovu, gde su Indija, Australija, Japan i Amerika. To je saokružavanje Kine. Pa pretpostavka je da, kao što je za Rusiju bila pretpostavka da će da krene na Ukrajinu, pa se ispostavlja tačno. Kad su rakete, to bože zbog islamske opasnosti, zbog Irana. Ne, kao ove rakete kad su ih raspoređivali od Poljske do Rumunije. Ne, to je bilo vrlo jasno. Oni su možda da malo pokušaj pregovaranja sa Rusijom, ali uvek je bila pretpostavka da su Kina i Rusija one zemlje koje će pokušati da povrate neki svoju sferu uticaja, i Ukrajina je bila po pitanju Rusije, jer se zna da bez Ukrajine Rusija ne može da povrati onu ideju obnavljanja Sovjetskog saveza, kako se to zove, ili neke nove... oni su, ja mislim, Rusija i Ukrajina su napravili neku zajednicu država koja je krenula baš od januara nedavno. A za Kinu je pretpostavka Tajvan, tako da to je sve u medijima, imate neka tri scenarija koje se razrađuju kako će zemlje da reaguju. Jedan je pomorska blokada, drugi je invazija, treći je pomorska blokada času, i invazija. A Australija najbolje sarađuje s Kinom. Ekonomski, to je. Možda bi Australija morala da donese, kao Nemačka protiv Rusije, neke odluke koje su protiv njenih nacionalnih interesa. Da. To je nešto što je budućnost. To je budućnost, i Australija već uveliko razmišlja da Kinu zameni Indijom, koliko je to moguće. Jer i pored toga što ekonomski je izuzetno pogodno za njih da dobijaju novac i da trguju sa Kinom, jer je to veliko tržište u razvoju, ima veliku srednju klasu i sve ostalo, u nekom momentu... I dosta je proizvoda iz Kine u... Naravno, pa sve je napravljeno u Kini tamo, mislim. Ja sam jednom napravio show gde je bilo neki godišnja proslava i kažemo da se obučemo kao u kineskom duhu. Ja došao običan, ovako obučen, rekao, pa sve je made in China, mislim. Ovo je današnja Kina, mislim. Tako da svaki proizvod je napravljeno tamo. To je situacija sa podmornicama, je vrlo jasna. Znači, ako se ide na te nuklearne podmornice, znači dizel podmornice nisu dovoljne, znači pošalješ vojsku i ona tamo je ispod vode neograničeno vreme, tako da pretpostavka tog sukoba
koji tinjaje... Čim ti ovde baviš? Kako te nisu uvatili? Pa čiju, kojeg jatac je ovi familija? Čekaj, čekaj, imaš te jatake, ovaj... Da, imam, Dora Leđa. A Dejan, zbog prezimena... Ja se širim za neprestano. Da, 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 šalim se. Ne, čije se ja bavim? Znači, ja sam planirao ovaj povratak u Srbiju, ja sam procenio da sam se ja tamo izgradio u nekoj svojoj sferi koju sam hteo da se izgradim i da bih hteo da se vratim nazad. Čekaj, Čuko, čime se bavio tamo? Ja sam se od 20 godina, prvih 10 godina sam radio u financijskom sektoru, tu sam se školovao, završio koleđ, radio u financijskim korporacijama, velikim bankama. Bankama? Da, da, da. Velike australijske banke. Čak sam i radio na ovim bogatašima, privatni klijenti koji odlaze kod ovih KPMG, Ernst Young. Revizorske firme. Ovdje imaš veliku šansu da... Da, da. Ali ne vredi, oni misle da su najpametniji kad su... propali, dužni, ružni. Pa dobro, to je sad 2008. To je to. Znači, 2008. su svi oni malo dosta propali kada je krenula globalna svetska ekonomska kriza i ja sam zato se vratio malo u Srbiju, bio ovde 2 godine da vidim šta bi mogao ovde da radim, osnovao neku firmu. Čekaj, ti si čovjek ovako za prvu pomoć za ove posrnule srpske tajkune. To ti je užasna specijalnost. Da, nije baš tako, ali... Ako može da se napravi neki dobar posao na tim prekookeanskim relacijama, onda imam dosta drugara koji žive u Americi, Kanadi i slično, pa smo nešto pokušali. Uglavnom, vratio sam se zbog tih poslova, recimo korporacija Tigar je bila interesantan, pokušali smo da uđemo na tržište sa njima, sa gumenim čizmama za rudnike. Vrlo interesantno, nevjerojatna stvar. I sad, ali ljudi ne znaju, evo Tigar, Michelin je došao u Tigar i sad glavni proizvod Tigar nisu automobilske gume, Michelinove, nego su ženske gumene čizme za kišu. Manijer, da. To u svim bojama, recimo, čovek je Jelisejskim poljima, ono lepe žene, kiša pada, nose kišove, nose one gumene čizme, sve proizvedene u Tigar. Ja se plašim ovi Japanci što dolaze ova njihova najveća proizvođač guma sad tu kod Indije i što prave ovu pistu za testiranje guma, da će i oni te piročizme i da ćemo trčimo svi na oni sad. Pa dobro, ranije su bili oni gumenjaci, piročanci, znaš ono kad se zvao, ali sad su te otmene gumene čizme. Vitomir Čirić. Da, ima Louis Vuitton, piše Chanel. Imamo i odlične proizvode. Vitomir Čivić, moj dopisnik, on je u Pirotu živi i on je od početka tog Pirota, u Pirotu pisao, o tom Tigru je pisao, o toj industriji, neverovatne stvari, koliko su oni bili jaki. Ovo je Sever Subotica, taj direktor je još živ što je izvezao prve vetrogeneratore u Norvešku. Znači, to su ti naši generatori, čovjek je živ, Sever Subotica, možete ga naći, mi smo pravili rubriku s njim, znači, taj veliki posao koji je bio pre 30 godina, dakle, 295 hiljada dolara su prodali, ne znam, Norvežanima, koji sad to prodaju za 2 miliona ili 3 miliona, znači, tehnologiju odavde, koju samo skuplja 10 puta i pričamo o tome. Dakle, ovde postoje ljudi pametni, ovde postoje ljudi koji imaju znanje. Pre nas su mnogi ljudi napravili mnogo što šta, samo što se mi sad, mi tu malo pravimo se važni, odnosno... Mi smo još te kontinuitete. Pa da. Pa šta smo mi radili s Boeingom? Kako da ne? Prva po svetu. Pa svoje, ne, kakvi Boeing smo radili svoj avion, bre? Pa evo, recimo, bilo je... Moj deda radi na razvoju Orla i Galeba u vojno-tehničkom studiju. Evo, 90. 91. da idemo u rat, da se pobijemo, da izginemo, da srušimo sve, ili da potpišemo ugovor za super galeba sa Amerikancima, 10 milijardi... 8,5 milijardi plus orkan i drugo oružje što je trebalo... I mi smo... Pa izabrali smo ovo čega se živi rat. Izabrali smo samo uništenje umjesto da zaradimo te pare. Ne, ne, pazite, znači... Nismo mi izabrali. Sad smo došli do onih mojih drugih 10 godina, to je rad u Ministarstvu odbrane Australije, gde upravo ovo sa što vi pričate, ima dobar broj naših ljudi. Ima dobar broj naših ljudi tamo koji pilota, da ga mi navučemo da nam kaže ko je šta je. Kada je pribilaško, molim te, Aleksandra. Imaš ti nešto oko Scotta Morrisona, iznervirao me zbog Novaka Đokovića. Imam jedne dve drugarice koje rade kod njegovog kabineta. Kod Scotta Morrisona? Daj da čujemo te informacije o tom. Da mu jave da mi ne zaboravljamo ta dobra dela. To sa Novakom što je napravio nikad. To je najveća glupost koju su napravili. Osveta za Novaka Đokovića bit će... Biće neminovno. Treba će nam ona kengurova jaja. Čekaj, ni kengurova jaja i neće biti dobro. Evo ima kod njegu pa to ono.
Ne, to sa Novakom Đokovićem je bilo katastrofa. Ja sam bio ovde tada, ja sam u decembru se vratio. Znao sam da će onda prođe kroz to sve. Jednostavno, oni su tamo u zadnjih 6 meseci svoj narod zatvarali. Melbourne je bio u katastrofi zbog ovih lockdowna. Ne postoji zemlja koja je gazila svoj narod kao u vreme korona, kao što je Australija. Apsolutno tačno. Ja ne mogu da verujem. Jer govorilo se da ako bi pustili Novaka Đokovića, bi pala vlada. Pa bi. Oni imaju izbore sada isto. Vrlo uskoro i vidjet ćemo kako će to prođe. Ja mislim da on je, što se kaže, ono way out, da izleti napolje, jer nema šta da ponudi. Ali zaista, to što su uradili u Australiji, javili su se ti pokreti, kao u Kanadi, one kamionđije, Kondi Slobode, tako da je okupacija Kambere je bila, to je posle Novaka bilo. Prvi pritisak na Srbiju. Umalo nam nisu uveli sankcije. Kaže, vi podržavate Novaka Đokovića koji vodi antivakser. Vi podržavate one kamionđije između Kanade i Amerike, jer eto, Srbi su pekli jaganjce, prasiće. Neki Srbin je vodio antivaksere u Sloveniji, da pola Evrope zapalio. I bio je demarš Srbi da se distancira od toga. Onda je napadnut bio profesor Nestorović, da je on podgovorio Novaka Đokovića. Profesor Nestorović je zaista u tom Bartolskoj konferenciji vrlo uticajan član. Vrlo uticajan član. Nego ove kamionđe su izvojile takvu pobedu, mada su oni posle 3,5 nedelje rastali. Nemoj bre, umal Srbija nije dobila sankcije. Nemoj mi odgovornost. Znali da Vuja piše knjigu, ja mislim sankcije bi gotove. Čekaj, pa ovo je podrška ovim kamionđijama. Naravno, ovo je štivo, osnovno štivo za borbu protiv novog svetskog poretka. Koji, odnosno... Čekaj, ovo je stari svetski poretka. Subverzivna stvar, bre. Čekaj, protiv čega ti pišeš ove knjige? Ovo je subverzivna protiv svega. To je subverzivna stvar. To je, znaš kako su oni komunisti imali ono... Nego sreća naša što ljudi ne čitaju knjige. Inače, srećom da je da ćirilici pa Srbi ne mogu da pročitaju, znaš. Većina koristila ti... Ne, ajde ti prepričaj ovako. Neće prepričaj ništa knjiga, evo treća je ovo knjiga, ova moja na ovu temu. Dakle, ovo je obračun Davosa i normalnih ljudi. Mi smo pobedili na ovim izborima, pobedila je Mađarska. Ja se nadam da širi se taj... Sjedinih američka država, pola Sjedinih američka država je ustalo protiv ove vrste reseta, naravno. Niko nije protiv 4. industrijske revolucije. Ona mora da dođe, ali ne na način na koji... gde je cilj i meta čovek, ona mora da dođe na jedan drugi način. Čekaj, ti pristaješ na onu tezu da 5G mreža širi koronu? Gledaj, ozbiljne stvari su tu... Kako širi 5G mreža koronu? Uzmeš telefon i dobiješ Huawei telefon i dobiješ koronu. Gledaj, i to može da se objasni... Objasni stručno ovako. Gledaj. Ti si nam bilo 3-4 knjige oko koronu. 5G mreža, ako imaš grafen recimo u tečnosti vakcine, grafen je šifra 666, dakle pravi neuronski prsten. Grafen je naravno provodnik u prijemu i predaj. I sam ja bezbedan. Ja imam poklon od Velje Nevolje, Sky telefon. Ako nisi... Čekaj, nas to ne ugrožava. Ako nisi primio tu vakcinu sa grafenom, bezbedan si. Potpuno. Znači, Vujo, ja sam gotov. Čekaj, ja sam primio kinesku. Mi smo gotovi, ja vam ne dajem više vremena. Evo, kinesku vakcinu. Ajde, bar da uđem u knjigu tvoju neku. Ne bojte, nije šala uopšte. Nije šala uopšte i neću da plašim ljude, verujte mi. Nije šala uopšte, neću da plašim ljude. Ova knjiga nije napisao, sve što sam napisao ima referencu. Dakle, sve je u fus notama, ništa nisu moje reči, ja sam samo praćao liniju. Ljudi, ajde, mene uplaši, ja slobodno tebi. Pa znam da su uplašeni ljudi, treba da budu uplašeni. Dejan je naivan, veruje u sve. Nije on naivan, čiji se ovako ima sad kod Scotta Morrisona i on na dve strane, na 3 stolice sedi. U ovoj temi možemo sutra, jel možemo? Hvala vam puno. Evo, pokažite im, neka kupe ljudi. Evo, za sam kraj knjiga i prelazimo dalje. Ako prostate ovu knjigu, nećete smeti na ulicu, dicaći. Pa dobro, ne znam. Ja mislim da će se hrabrije koračati ulicom posle ovakvih knjiga. Može posle tvoje knjige ustignuti. Nastavljamo dalje, idemo. Ne, hrabro se koračati. Čim znaš šta je, nije problem. Nije strašno.